Postoji preko 8000 retkih bolesti, a pod ovim terminom podrazumeva se ona bolest koja zahvata jednog u 2000 ljudi. Jedna od retkih bolesti jeste i Batenova bolest. U Srbiji trenutno od ove bolesti boluje 6 dece, a u udruženju Život smatraju da obolelih ima i više, samo nisu identifikovani. Roditelji smatraju da je glavni krivac u tome država. Zbog toga je ovo udruženje iniciralo donošenje takozvanog Zojinog zakona. Dakle, ako ne može da se ustanovi ovde, za to je dovoljno mesec dana da se u Srbiji ispucaju, grubo rečeno, sve mogućnosti dijagnostike. Znači, u Srbiji može mnogo toga da se odredi, ali mnogo toga i ne može. Ako se ispucaju u Srbiji sve mogućnosti za dijagnostiku deteta, lekar je dužan da pošalje uzorak krvi deteta u inostranstvo, u te centre gde se rade te analize. Po kliničkoj slici deteta ili po simptomima će lekar prepoznati gde, mislim, ako sam ja mogla da prepoznam za Teodoru, sigurno sam da može jedan školovani lekar da prepozna za bilo koje drugo dete. Zojin zakon će sprečiti da dete od 13 godina čeka svoju dijagnozu i još nije dobilo. To je jedno dete u našem udruženju. Znate kako, državi u jednu ruku jako odgovara da nema dijagnoze. Zato što vi kad nemate dijagnozu, vi kao da ne postojite. Nemate prava ni na šta. Nemate šifru bolesti, nemate prava na lekove, nemate prava na invalidska kolica, nema na pelene, nema na tu enteralnu hranu. Tako se dešava da je dete na intenzivnoj nezi, nema prava na enteralnu specijalnu hranu. Osim lekara, roditelji smatraju da je u čitavom sistemu najslabija karika Fond za zdravstveno osiguranje. Tamo vam sedi gomila ljudi koja je obučena kako da ne pomogne pacijentu, a ne kako da pomogne. Oni bi trebalo da su u našoj službi, naš servis. Međutim, oni su tamo školovani kako da ne pomognu pacijentu, a ne kako da pomognu. Život ove dece vremenom postaje sve teži kako bolest napreduje, a napreduje veoma brzo. Brojni su problemi porodica čija deca obole. Nedostaje sve, od finansijskih sredstava do podrške države i lekara. U Americi ima 24 sata medicinska sestra dolazi u kuću i pomaže roditeljima, pošto su to ozbiljni medicinski tretmani od enteralnih hrane, pošto naša deca vremenom postanu i ležeći pacijenti i nagomilava im se šlajm u plućima i onda aspiratorom mi izlačimo taj šlajm. Ako vas neko ne obuči pre toga, možete da ubijete svoje sobstveno dete, a pokušate da mu pomognete. Dakle, tamo, ne samo u Americi, i tu bliže našim susjedima Hrvatska isto, mnogo su bolje rešili te probleme praktične roditelji, svakodnevni život i nega. Jednostavno, dete živi jedan dostojanstven život, makoliko da je bolestan. A ovde je to ispod svakog ljudskog dostojanstva. Iako postoje pravila i zakoni da je nama obezbeđena medicinska sestra u kući za pomoć u lečenju, međutim, mi ne možemo to da sprovedemo. Zato što vam u domu zdravlja kažu u službi kućnog lečenja, pa izvinite, mi se bavimo samo starijim licima. Ko im je dao pravo da se bave samo starijim licima? U Novom Sadu od Batenove bolesti boluje mala Teodora. Trenutno njeni roditelji sakupljaju novac kako bi Teodora otputovala u Kinu na tretman matičnim ćelijama, kako bi se bolest usporila, a oni se nadaju da će se uskoro i pojaviti lek za ovu bolest. Zato pozivaju sve novosađane i ljude dobre volje da pomognu u prikupljanju 25.000 evra za odlazak u inostranstvo uplatom sredstava na tekući račun ili direktnim obraćanjem udruženju Život.